Momci, svaka čast za divljanje, poštovanje. Svaka čast. Veliko poštovanje. Svima vama veliko poštovanje. Tu do vama. Neću. Tamo nisam mogao dalje, evo to. Radi Pixi. Ja sam htio tamo da snimim, ali ne dozvoljavaju. Ništa, ništa. Samo uživajte. Spremaju se. Osjeti se vamo amonijak. Upravo sad. Pravi put. Da ona auto dizalica velika koja treba stigne svak trenutka da uđe ovdje.